Pa jeste, mi smo dobro krenuli utakmicu, možda smo mogli taj prvi set da dobijemo. Imali smo loptu na našoj strani na rezultatu 25-24 ili 24-23, ali nismo je rešili. Vojvodina posle došla do igre i onda je nama teško da se borimo kada se razigra Vojvodina. U trećem setu smo potpuno popustili i naši najvažniji igrači su otprilike onako malo se odvojili od našeg sistema i nismo uspeli da se vratimo i to je otprilike epilog današnje utakmice. Pa mi imamo cilj da ove godine što više mladih igrača osposobimo za velika dela. Kad kažem velika dela, to je igranje u Crvenoj zvezdi. Mi ćemo nastaviti da radimo vredno, analizirat ćemo ovaj poraz i jedino što nam ostaje je da idemo dalje i da radimo još jače. Početak i sezone, još uvek su i mi Zvezda u fazi formiranja, traženja neke naše igre. Ja sam sigurno zadovoljan rezultatom, jer ipak dobiti Zvezdu u Beogradu uvek je teško, a pogotovo 3-0, tako da čestitke mojim momcima, izdržali su jako teške trenutke u prvom setu. Čak je Zvezda vodila, imala jednu ili dve set lopte, verovatno bi to onda možda odvelo utakmicu u drugi plan, ali dobro, mi smo izdržali, drugi set smo gubili 7-4, pa smo i to izdržali, okrenuli. Mene raduje ta jedna konstantnost u našoj igri. Pokazali smo da smo od prvog do zadnjeg momenta držali neku našu igru i po statistici što se vidi nismo padali ispod nekog našeg nivoa koji ja želim. Želim da bude još bolje, ali s obzirom da ja, ovo je sad, ja mislim, najmlađa postava koja igra u našoj Superligi, bez obzira na šampionsku titulu i sve što je isto kao i prošle godine, ali su to sve jako, jako mladi momci i ja im od srca čestitam na svom trudu i zalaganju koji su večeras postigli. Ovo već za 10 minuta arhiviramo i očekuju nas ogromne obaveze igranja sreda subota 2 meseca, tako da bukvalno se okrećemo Radničkom iz Kragujevca, jednoj fantastičnoj ekipi koju su tamo oformili. Sigurno da će biti u nasadu i s njima žestoko, ali u svakom slučaju uživat ćemo još koji minut i okrećemo se daljim borbama u prvenstvu. Pa Vojvodinin dres je uvek težak, ciljevi su najviši, mi ćemo sigurno da se borimo što god budemo mogli za sve trofeje. Želimo da se borimo i to je sigurno naš cilj i zadatak. Mladi su momci i vidjet ćemo kako ćemo izgurati ovaj novembar i decembar. Igramo sreda subota, jedno 20 utakmica, tako da vidjet ćemo, čeka nas i treći krug kvalifikacije za Ligu šampiona. Jako me raduje, polako podižemo formu i sigurno da ovi mladi momci imaju još puno toga da pokažu.